moja ideja je bila da Juga bude taj koji će dobiti priznanje za ovako nešto i on, ja sam dobio za 20 godina, ne znajući pritom ovdje da će to tako da bude, ali stvarno. A Juga je dobio za prvih 20 godina, tako da nam je dužan da i dalje bude ovaj, kako se zove. S nama to i piše na njegovom priznanju, to je s diplomom. A ja ispred, apsolutno, ja bih pomenuo još neke koji su jednako važni da što ovaj sajam jeste ovde, pre svega kolege nekad iz Slobode ili iz javnog preduzeća Sloboda koja je krenula s ovom pričom davne 99. godine s nekim pirotskim ćošetom u Beogradu posle bombardovanja i to da smo mi opremili tu atmosferu i sve one i sve ovo što se sad ovde događa i zbiva. Juga je tada bio i tekako bitan i važan za sve ovo što sada jeste. I eto, pomenuo bih samo da sem mene, ja sam bio jedan od istih, tu su još i Dragan Jovanović Rota, tadašnji novinar i fotoreporter Slobode i urednik, glavni urednik Slobode, Radivoje Nikolić Runje, koji nije više živ, ali ovo i dalje traje.